A svi stanovnici Pančeva koji žive uz reku Nadel bi mogli da uživaju u lepoj prirodi i šetnji obalom, međutim svake godine negde ovo vreme se susreću sa istim problemom. Goran će nam reći zašto Pančevci u tom delu grada ne smeju da otvore prozore. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro, Dragana. Do neprijatnih mirisa dolazi zbog otpadnih voda iz velikih fabrika koje se nalaze uz reku i koje svoj otpad ispuštaju u Nadel. Ovaj problem je posebno osetljiv i vidljiv tokom letnjih meseci kada je vodostaj Nadela nizak. Da čujemo šta kažu stanovnici ovog dela našeg grada, a šta u gradskoj upravi, da li će i kada rešiti ovaj veliki problem. Mi samo tražimo da grad Pančevo samo ispoštuje i da počne poštovati svoje odluke, a to je da se završi kapitalna investicija, da svi građani budu priključeni na kanalizacionu mrežu. Za sve te kanale i parcele ljudi dan danas od 85. plaćaju porez, znači da se taj deo reše imovinsko-pravni odnosi. U Sekretarijatu za zaštitu životne sredine u Pančevu kažu da je potrebno rešiti problem otpadnih voda od strane okolnih preduzeća. Zakonski rok za privođenje svih svojih tehnoloških procesa standardima je po zakonu o vodama 2025. godina. Veći zagađivači, koliko mi znamo, rade na tome, i industrija skroba i mlekara i svi ostali pokušavaju da reše taj problem. Više od polovine naselja duž kanala nije priključeno na kanalizacionu mrežu, pa se mnogi sadržaji septičkih jama prazne direktno u kanale, što meštane dodatno zabrinjava. U tim kanalima plivale su ribe i kornjače, a danas tu stoji samo mulj i samo se ulivaju u septičke jame, to je stoje kanalizacije. Smrad, flaše, ljudi ispuštaju svašta, ne znam. Treba da se čisti i treba da se kazne oni koji to rade. Pa pogledati niz ove kanale, koliko prođe pacova, zmija, a da ne kažem s proleća i leto sad, koliko komaraca i zagađivača ima koje kakvi na ovom području. Na ove mirise utiče i velika količina mulja, zbog čega je potrebno nastaviti odmuljavanje ove reke. Prisustvo teških metala zaustavilo je ovaj proces pre nekoliko godina i sada je neophodno ponovno očišćenje. Pančevci se ovog leta susreću sa još jednom vrstom neprijatnih mirisa. Naime, tokom letnjih meseci gradom se prostire neprijatan miris tečnog stanjaka. On dolazi sa njiva PKB-a. Ovaj problem nadamo se da će se uskoro rešiti, jer sa prvim jesenjim radovima prestaće i đubrenje njiva tečnim stanjakom. Dragana, vidimo se ponovo za pola sata sa nekim lepšim pričama. Vidimo se, Gorane, hvala ti. Mi u nastavku prelistavamo današnju štampu.